No ja vjerujem da će to biti negde u maju i junu, zato što smo već 100.000 podelili nedavno u januaru, tako da se očekuje negde između maja i juna bi trebalo da bude još dodatnih 100.000 vouchera. Mislim, pazite, ovaj trend subvencionisani odmor koji je vlada Republike još od 2015. donela, a to je da se dele ti voucheri. Naši turisti, a to je bio i cilj, tad su navikli da putuju po Srbiji. I to je nešto što smo uspjeli od 2015. do sad da naši građani jeste da najstariji koriste te vouchere, ali je jako bitno da imamo rastujuće destinacije kada je u pitanju domaći turizam.